Pozdrav ljudi, evo me, ja sam izašla na polje, ovdje mi je vetar odneo ove kutije. Imam ovdje opet džubreta za bacanje, raščišćavam polako kuću, ima tu dosta stvari. Evo napolju je 20 stepeni, ali duva neki hladan vetar. Htela sam da vam kažem, znači ugovoreno je sve za kokošinjac, kokošinjac će početi uskoro da se pravi. Na meni je sad, znači, da odsečem ovo drvo. Evo mačke tamo na prozoru. Sad da odsečem ovo drvo polako, pošto vidite kakva je, sva je sasušena kajsija. Da to sredim. Šta je ovo belo? Bože, svašta. Šta je to? To je neki insekt nešto napravio, ne znam šta je to. Prvi put vidim to u životu. Evo, već sam se ulepila u travu. Znači, ova kajsija mora da se odseče. Ovdje mi je luk nikao, on će taman dok dođe kokošinjac biti za branje. Baš je dobro porastao. Baš je dobro porastao. Evo, pogledajte. On će taman za mjesec dana biti za branje i bit će super. O, ko nam to ide? Ko se to dere na mene? Vidite vi nju. Nja, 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 nja. Mrnjau, mrnjau. Pa naravno da ću da ti dam hranu. Naravno. A opet ima krpelje. Šta je to? A nisu krpelje, to je neka trava se uplela. Došla sivka. Pa desi ti, pa desi ti mačko jedna lepa. Došla i viče na mene, gladna sam, gladna sam. Eto, tu je. Ovdje nam je sad, znači, ne znam kako ćemo, da li ćemo moći ovu granu da pomerimo, ili ću morati da je sečem. U svakom slučaju, smokvu moram da sečem, ove grane, ove dve što vire. Znači, smokvu moram da isečem isto. Žao mi je, ali mora da stane kokošinjac. Šta da se radi? Znači, on će negdje dovde da bude. Vidite koliko je to veliko. Znači, pogledajte vi koliko je to veliko. Ima neka kola. Neko se čuje. Ne vidim ko je. Tako da, tu će biti kokošinjac za 20 koka. Zvala sam i ovog čoveka što mi prodaje koke. Nabavit će mi 10 komada Langhorn, to su one bele što nosi bela jaja, i ostale ćemo da uzmemo šarene koke. Tako da će biti to interesantno. Moći ću da snimam koke svaki dan kako ih hranim. Bitno je da bude ovdje do kuće, da ja mogu da ih čujem, da ja mogu da znam šta se dešava u kokošincu. Znači, Milica je tu, naravno, da me obaveštava, ona tu sa prozora odma sve može da vidi. A evo je sivka blesavica jedna. Nego, htjela sam da vam pokažem isto, vidite kako su višnje procvetale. Višnje su skroz procvetale. Vidite koliko bit će dosta višanja ove godine, bolje nego prošle godine. Prošle godine je jedva procvetala nešto. Znači, pogledajte vi kako su višnje procvetale. Ovo su sve višnje, sve ovo što je procvetalo i kod komšije i kod mene, to su sve višnje. A da vidimo šta se dešava sa ovom kajsijom. Da vidimo kakve su grane, da li ima roda ili se to ovdje se osušilo. Koliko vidimo, ovo sve što je procvetalo, to se sve osušilo. Pogledajte vi ovo. To je sve suvo. Znači, ništa od ove kajsije. Evo je jedna kajsija i odmah buba na njoj. Beži buba. Evo je jedna kajsija izbušena skroz. Znači, imam te bube koje napadaju kajsije, ali šta da se radi? Znači, eto, tamo neću sad da idem dalje u visoku travu zbog krpelja. Ovo sam ja ovdje nešto kopala juče sa ašovom. Znači, opet se osušila zemlja. Može da se kopa, ali mora da se nakvasi voda da odstoji 2-3 sata zemlja i onda može sašom da se kopa, tako da ću kopati ovih dana.
šta da se radi, ručno, polako, jedno po jedno. Danas nešto ne mogu da kažem pošte, da danas, sutra, preko sutra ne mogu, ali u toku ovih dana bit će to sve polako, malo, malo, pomalo ću da radim. Nego prvo mi je da odsečem ovo drvo. I evo ga naš kupusić, vidite kako i pčelica, evo je pčelica, kako je ona tu došla, oprašuje, skuplja polen. Vidite što je lepo. Znači, kupusić ima žuti cvet, vidite kako je lepo. Kakva biljka, a? Pa ja bi napravila buket od ovoga, koliko mi se sviđa. Vidite ovde, ovo ga i bumbarić. Evo ga i bumbarić neki. Tu oprašuje, vidite kako skuplja polen. Vidite kako je žut cvet lep. Tako da ovde imamo paučinu, vidite što je interesantno, ne znam da li možete da vidite. A da vidim na ovoj kajsi ima li roda, ima. Evo ovde imaju dve, samo dve kajsije. Jaoj. Znači eto imamo, ako prežive ove dve kajsije, evo imamo ovde dve kajsije. Jel ona ništa nije procvetala ove godine, evo ga jedan cvet ovde, sad tek. Pogledajte. Znači, ne znam, čudno je ovo drvo. Staro, jedne godine. Ovde sve biljke neizmenično rađaju. Jedne godine jedno rodi, jedne godine drugo rodi. Znači, nemam pojma. Ljudi, čudno. Kako je čudno. Nema svake godine roda. Evo, ove godine ova trešnja je procvetala. Ova trešnja je procvetala. Vidite. Samo što ću morati da je zalivam, jer sa ove strane nema vode u ovom ćošku. Sve se suši. Znači i ova trešnja je procvetala, ona nikad nije rodila. Imala je možda dve, tri višnjice, trešnjice, ali vidjet ćemo. Uglavnom se rodi pa se posle osuši. Ne znam, mora da se zaliva. Tako da eto, ajmo da vidimo šta rade mačke na prozoru. Evo je siva, ide za mnom, sad ću da je nahranim. Ne vredi ona mene kad vidim, ali tretira me dok joj ne dam klopu. Nego da vidimo šta rade ova družina na prozoru. Gde ste? Evo ih, čekaju oni. Čekaju oni. Miki i Jupi. Evo ih, evo ih. Gde ste? Blesavci. Blesavci. Jao, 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 evo i Milica tu. Pa šta je, Mico? Evo ga i Beli. Gdje si, Belišimo? Svi smo na prozoru. Pa ne vidiš se od Jupija, ne sme da priđe Ćapiće. Evo ga Jupi, mora on da se mazi. Mora on da se mazi. Šta je, Mico? Dođi, dođi, gdje si? Ne vidiš se od mačaka. Dođi, Mico. Mico, evo je, evo je, vidite je. Vidite je. Joj, ovde može da se prođe. Ovo moram da im zatvorim. Znači, moram da zatvorim to. Mačke, mačke, mačke. Blesavice jedne. I evo je ova blesavica ovde čeka. Čeka klopu. Ajde, idemo da završimo video i da damo ovoj blesavici klopu, što čeka ova mala siva. Tako da, eto, kokošinjac počinje da se pravi uskoro. Znači, sklapa se u radionici i doći će do ovde, gde će ovde da se montira, i to ćemo snimati, naravno, sve kad to bude bilo. Ali eto, tako, ljudi moji, jedva čekam. Ljubim vas puno i vidimo se u live-ovima. Pozdrav!